Neverovatno, milicioneri me svi znaju. Jedna od najvećih misterija na društvenim mrežama je gde je nestao Filip Žmaher. 90-ih je u kožnoj jakni harao rock scenu, a onda se navodno odselio u Ukrajinu gde su njegovi pevački kvaliteti bili cenjeniji nego u Srbiji. Mi smo ga sreli u Beogradu i otkrio nam je da ovde planira i da ostane. Pa bavim se i dalje muzikom, to je pevanjem. Ostao sam veran tome i držim taj pravac. Iako je iz Srbije otišao još 2000-te, ovde ga ljudi i dalje prepoznaju na ulici, verovatno zato što se nije mnogo promenio. A zaostao mi preki da neki klinci onako visoki u šorcevima, istetovirani ono, i pitaju me za taj projekat Tornado, to je heavy metal album, novosadski heavy metal ovaj band. I pitaju me, jeste vi Filip Žmaher, vi ste pevač grupe Tornado? Ja kažem da. I to je za njih ono wow. Neverovatno, milicioneri me svi znaju. Svi me odmah prepoznaju. Kao, ej, Žmaheru, gde si, kao, kako je? Znaš, kao da sam neki, znate, ono, latinoamerički narkobos. Imidž rokera koji ne pravi skandale svojevremeno je privlačio mnoge devojke, pa se Žmaher teško branio od silnih obožavateljki. Išao sam sa kavezom oko sebe, šao. Ja sam bio, mislim, relativno mlad čovek i ti shvateš kao da si interesantan i da si, ne znam, atraktivan i to, ali ja stvarno nisam se bavio time jer nisam možda čak ni bio potpuno svestan da imam ipak jedan pristojan broj svojih poklonika u zemlji i čak kasnije kad sam ja prestao aktivno se bavim, tek onda mi je možda malo došlo to kad sam ispauzirao, da je popularnost bila, eto, pristojna zaista. Kaže da ga pravi fanovi roka ne ubrajaju u čistokrvne rokere, jer se dobro snalazio i u drugim žanrovima, a neki mu zameraju i to što je u jednoj emisiji pevao sa Draganom Mirković. Kako je godinama živeo van Srbije, nije upoznat sa sadašnjim stanjem rock scene, ali veruje da narodnjaci nisu pobedili. Bitka nikad nije potpuno izgubljena, uvek će rock živeti, znači da li će slušati rock 3% populacije ili 33% ili daj Bože više od toga, to nije bitno. Toj borbi želi da doprinese i Žmaher, koji u narednom periodu planira nastupe, ali je pre svega posvećen odgajanju ćerkice Lane, koju je dobio u braku sa ukrajinskom pevačicom Anastasijom. Za Mondo TV, Marija Atanasković.